Ovo nije prva cence mašina koju mi imamo. Mi smo ranije modernizovali starije cence mašine. Znači imali smo klasične strugove koje smo automatizovali. Znači računar, step motori i ona je postizala rezultate i sa tim mašinama učenici su se takmičili i bili uvijek među prve tri škole u Srbiji. Ovo je prava industrijska CNC mašina, tako da ja očekujem još veće rezultate. I da kažem, standardizovana, ipak je ono što su programirali i pravili naši inženjeri, a ovo je Siemensova upravljačka jedinica i sve to standardizovano, tako da je bolje da se radi sa takvom mašinom. A što se tiče opremanja, tehnička škola je dobila 800 metara novo izgrađenog i adaptiranog prostora u vrednosti od 300.000 evra. Sada ide tender gde ceo taj prostor treba da se opremi. Dobili smo lift, cela škola je pristupačna, imamo ove rampe koje omogućavaju deci sa invaliditetom da im svaka tačka u školi bude pristupačna. Donira Tigar svake godine, ove godine donira 300.000 dinara. Potpisali smo IPA projekat sa Bugarima, jedna od tih aktivnosti je opremanje škole. Organizacija škole, tehničke škole je vrlo složena i efikasna. Imamo 18 timova, na primjer, jedan od timova služi da prati ko kad daje pozive za projekte. Mi konkurišemo bukvalno odgovaramo na sve pozive. Imamo timove koji se bave saradnjom sa privredom, onda za obrazovanje odraslih. Svako ima svoj deo posla i sve to funkcioniše sinhronizovano i zbog toga tehnička škola napreduje stalno. Imamo tim koji prati kvalitet nastave, koji obilazi profesore i sugeriše im na to šta treba da poprave, kako da se poboljša taj kvalitet nastave, kako da učenici što manje... Trudimo se da izbacimo potpuno učenje na pamet i da se na časovima razvija logika, a da sav materijal nađu koji je potreban na sajtu. I da učenike osamostalimo kako bi bili sposobni i osposobljeni za celoživotno učenje. Izabrali su tehniku gde učenje ne staje ni sa završenim fakultetom, potrebno je uvek. Naravno, nije to učenje tog intenziteta, ali moraju da budu u toku i da prate novine u tehnici. Ali kada se razvije logika, kada se oni osamostale, kad nauče da uče to, onda nije nikakav problem. Pomenuli ste i sajt škole. Šta se tu promenilo? Imamo izuzetan sajt škole. Pored tih klasičnih osobina svih sajtova, on ima elektronsku platformu koja omogućava učenicima da vide sva predavanja sa svakog časa online. Drugim rečima, na času oni će razvijati logiku. Neće njima profesor diktirati i gubiti vreme na prepisivanje, već će se samo razvijati logika, sticati znanje koje je operativno, primenjivo, samo testiranje učenika je neuporedivo brže, učenik može da odgovara kad hoće, ocenu može da popravi kad želi, tako da... Posle lekcije imaju otvoren forum gde mogu da zajednički rešavaju timski neke zadatke, gde može da se uključuje profesor, gde direktor vidi aktivnost profesora. Profesor ima mogućnost da organizuje dopunsku, dodatnu nastavu, pripremu za takmičenje preko sajta i da vidi sve učenike, da prati njihov rad i izveštaje. Tako da smo sajt škole unapredili toliko da veoma mali broj fakulteta ima sajt tog kvaliteta.